Ana, čujemo se, dobro jutro tebi i svim našim gledaocima. Jeste, ti si lepo rekla, mi smo u Zavodu za javno zdravlje. Zbog prirode svog posla, doktorka Radmila Zec, ovih dana najtraženija, kao načelnik ovde i kao koordinator tog gradskog štaba, znamo kakva je situacija. Pirot je jedan od prvih gradova u Srbiji gde je objavljena epidemija gripa, pratimo svi šta se dešava i o svim tim temama razgovaramo ovog jutra. Doktorka, hvala što govorite za našu televiziju. Pa, epidemiološka situacija gripa u ovom periodu je uvek, da kažem, aktuelna tema i mi smo sada u sedmoj nedelji kalendarskoj, odnosno druga nedelja februara ili druga nedelja raspusta školskog, kada se beleži blagi pad obolelih od gripa, ali smo zato registrovali u petoj kalendarskoj nedelji, u poslednjoj nedelji u januaru, vrh epidemijskog talasa od 27. januara do 2. februara, kada smo najveći broj obolelih registrovali 1500 za jednu nedelju na području okruga ili u stopama izraženo oko 3200 na 100.000 stanovnika, što je preko onog broja registrovanog za tu nedelju u Republici Srbiji, kada je u Republici Srbiji bilo oko 2700, kod nas je 3200 na 100.000 stanovnika. To su nama kriterijumi i parametri koji su merljivi da se oceni intenzitet gripa, odnosno cirkulacije virusa gripa u populaciji. I u ovom trenutku i u prošloj nedelji i u ovoj još uvek postoji široka geografska rasprostranjenost virusa i visok intenzitet virusa gripa. Laboratorijski se potvrđuju na Torlaku u proseku 230 za nedelju dana u zadnje dve nedelje. Između ostalog smo i mi slali uzorke brisa nazofariksa grla i nosa na Torlak i do danas od početka sezone imamo registrovano 13, potvrđeno laboratorijski 13 slučajeva, od tog broja 8 su AH3, tip AH3, 4 su tip B i 1 je slučaj AH1 i u toku ove nedelje imali smo i jedan smrtni slučaj zbog komorbiditeta, hronični bolesnik koji je imao teški akutni respiratorni sindrom zbog gripa i registrovan je. Pretpostavlja se, kao i u svakoj sezoni, i u prošloj smo registrovali 3 smrtna slučaja, registrovali, napominjem da u svakoj sezoni ljudi koji su hronični bolesnici mogu dobiti komplikacije pa i završiti smrtno. Odmah da kažemo, da se ne bi širila panika, to nema nikakve veze sa koronavirusom, ovo je jednostavno grip, tako je. Pričamo o sezonskom gripu, već sam navela tipove virusa koji cirkulišu i u Srbiji predominantan je AH1, sustiže ga AH3, otprilike će biti na kraju sezone pola-pola tog. Ti virusi, tipovi virusa sadržani su u vakcini. Ono što je bilo epidemiološki značajno za nas, da je možda bilo potrebno dati raspust od 27. tu bi presekli ranije put, odnosno smanjili broj obolele dece, jer kao nikad do sada smo registrovali dvostruki broj u odnosu na prošlu godinu u tom uzrastu decu od 5 do 14 godina. To bi bila prava mera, ali kriterijumi su takvi da se škola, odnosno raspust, produžava onda kada imamo zvanične podatke koje dobijemo od domova zdravlja i na osnovu tih podataka se donose takve mere. Dobro, i ovo je dobra mera, sada je raspust produžen, kažete vrh epidemijskog talasa, prošlo, očekujemo da sve to krene da jenjava. Pa u narednih 4 nedelja, pa i 5 možda, bit će još obolelih, postepeno se smanjuje broj obolelih, već u 6. kalendarskoj nedelji smo registrovali za 20% manje, za ovu nedelju ćemo imati podatke utorak, pa se ponovo vidimo da vam kažemo kakvi su podaci. I imamo još 6 uzorka na Torlaku koji će danas biti urađeni da vidimo kakvi su nam laboratorijski nalazi.
Davali smo savete šta raditi, jednostavno će se ljudi javljati lekarima. E sad, pomenuli smo malo čas koronavirus i tu imate instrukcije, prati se situacija, nema razloga za širenje panike, pa kakve su instrukcije, šta vam je činiti? Pa svakako da Republika Srbija i preko Ministarstva zdravlja i Republičkog instituta Batut sve zdravstvene ustanove u mreži i preko Zavoda za javno zdravlje mora da pripremi i upozna koje su mere, odnosno ko šta preduzima. Tako da su već sačinjeni algoritmi ili postupci postupanja sa osobama koje se vraćaju iz Kine. Oni su promenljivi, znači mi smo dobili jedne preporuke, zatim smo dobili početkom ove nedelje druge. Algoritmi za postupanje sa osobama koje se vraćaju iz Kine, zdrave, i koje se stavljaju pod zdravstveni nadzor, i to je u ovom trenutku u praksi najznačajnije istaći, da bit će takvih i imamo već jednog čoveka koji se javio. Oni na aerodromu dobiju usmeno ili u pisanoj formi rešenje graničnog sanitarnog inspektora da se jave u nadležni zavod za javno zdravlje, odnosno da se stave pod zdravstveni nadzor. Da napomenemo da oni dolaze zdravi i da treba da se sačuvaju, da budu zdravi, da ne dođu u kontakt sa sezonskim gripom, dobiju sezonski grip, pa onda se pomisli da je možda koronavirus. Nije loše da što više budu u toj nekoj kućnoj izolaciji, da smanje kontakte i 14 dana da se javljaju se telefonom. U slučaju pojave nekih znakova bolesti, javljaju se epidemiologu u zavodu sa kojim već uspostave telefonski kontakt, i onda se dalje sprovodi procedura, prevozi se kolima hitne pomoći do sobe za prijem na pregled kod infektologa, sobe za izolaciju, i dalje se vidi njegovo zdravstveno stanje, da li je za hospitalizaciju ili za kućnu izolaciju. Ministarstvo će pratiti situaciju, pretpostavljam da ćete vi nove instrukcije dobijati, da ne kažem iz dana u dan, ali u zavisnosti od te situacije. Pa mi smo upravo juče održali sastanke u bolnici, u Domu zdravlja Pirot, svim domovima zdravlja na okrugu smo prosledili te algoritme, tako da smo mi već dobrim delom i spremni. Mi smo imali iskustva i sa SARS-om, ako pamtite, i pre 10 godina sa pandemijom gripa, ebolom. To su slične procedure za postupanje u slučaju bolesti gde postoji interhumani prenos sa čoveka na čoveka, ali verujte, ovako kada se kaže, izgleda vam jako strašno. To su standardne mere zaštite za zdravstvene radnike, zaštitne maske, pranje ruku, pružanje zdravstvene, da kažem, pomoći i pregleda u nekoj posebnoj sobi izolaciju. Zna se ko je došao iz Kine, ko se sumnja, tako da tu i tekako može da bude razrađen sistem i da niko se ne plaši da će dobiti koronavirus u Srbiji. Svakako to je ustaljen i zna se put gde ide. Doktorka, hvala na ovom razgovoru. Eto, poštovani gledalci, čuli ste doktorku Radmilu Zec, nema razloga za paniku, prošao je vrh epidemijskog talasa kada je grip u pitanju u Srbiji, nema koronavirusa za sada, a naravno situacija će se pratiti iz dana u dan. Ana, toliko za ovo jutro iz Zavoda za javno zdravlje.